U ekipi Crvene zvezde Nemanja Milunović zadužen je za dobro raspoloženje. On je neko od koga uvek čujemo različite šale i zanimljive viceve. Ovog puta nećemo pričati o tome, ali imaće priliku dok odmeravamo snage u stonom fudbalu da nam ispriča i ponešto zanimljivo o sebi i o svom detinjstvu. Ostanite sa nama, verujte da ćete uživati. Milone, znamo da kod tebe uvijek ima mnogo smeha. Kako se snalaziš u ovim igricama koje umeju da budu interesantne, zabavne? Iskreno nisam odavno igrao stoni fudbal. To jest uopšte nisam neki ljubitelj, ali probat ćemo, ja ću sada da krenem, evo ti si žuti, ja sam crveni, tako smo ovog puta okrenuli. Ideja naše emisije jeste ta da malo porazgovaramo o tvom detinjstvu, eto uz jednu prikladnu igricu, možda nešto što smo zaista svi igrali kad smo bili mali, ja malo manje, moram da priznam. Čudo si igrao me. Tako da moram da te pitam, nakon ovog prvog pogotka. Ovo je gentleman. Nego kako, naravno, svi su dobro upoznati da nije baš moja specijalnost, ali... Ne može to tako, ti sa svakim sagovornikom igraš, tako da si ja ti već ispraksovana. Ja mnogo više vežbam nego vi, to je istina, ali eto... Imali penala. Jedan-jedan, sad ćemo da nastavimo dalje. Ne, važi se, poništavamo. Poništavamo gol. Var. Samo da uzmemo lopticu. Reci mi, šta si ti želeo da budiš kad porasteš? Šta si radio kad si bio mali? Neću igra. Pa iskreno, bio sam zaluđen kao i sva deca sa računarima. Tako da, svakako pored fudbala, ako ne pričamo vezano za fudbal, pošto to mi je bila jedina želja u životu. Išao sam u srednju školu elektrotehničar računara, pa mi je bila želja da budem neki programer ili nešto. I dalje sam zaluđen sa tehnikom. Tako da... To do sada nismo znali, a to barem ja nisam imala prilike nikada da čujem. Pa dobro. Ali znam u kome nosimo telefon na popravku. A i ja sam moj 10 puta slomio, tako da... Reci mi, eto, čega si se najviše igrao? Koje su to igrice bile? Svi se sjećamo onih standardnih koji smo igrali kao deca. Šta je kod tebe bilo aktualno? Šta je bilo aktualno? Fudbal? Žmurke, popularno. Sad je kritično. Borjane, šta radiš? Ne slušate Borjan danas. Ne slušava mene uopšte. Reci mi, eto, kada pričamo o tvom detinjstvu, kažeš fudbal je bio san, odakle to, odakle ljubav? Prema... Iskreno, bravo. Prema ovom sportu? Pa iskreno, u porodici niko se nije bavio nešto ozbiljnije sportom, ali sam odrastao da kažem tako, u kraju gdje je bilo dosta fudbalera, svi su bili stariji od mene, bio sam najmlađi. To smo već pomenuli golmana, pošto sam bio najmlađi, uvek sam stavio na golu na početku. I visina ti je pomogla? Ne. Ali pošto je želja... Želja za dokazivanjem i pošto su svi bili stariji od mene, nekako mi je to dosta pomoglo da napredujem, mada je to bilo još rano, 7 godina. Ali normalno tu se javila prva želja i ljubav prema fudbalu, tako, ti si prof. Pomažu ove naše emisije. I odatle je sve počelo. Ko te je odveo na prvi trening, gde je bio prvi trening? Ne. Nemoj da me hvališ, vidiš da ide u kontrasmeru. Sad sam teo da kažem to baš jedan komšija koji je igrao u borcu 85, neće se naljuti ako omašio, 5 ili 6. godište. Smanji malo pa se sigurno neće naljutiti. On mi je bio idol, mora da ispričam priču, iako će se on vaditi kad bude čuo ovo. Ja sam ga pitao prve kopačke da probam, pošto sam bio klinja možda 5-6 godina. I on mi je rekao, ne znaš ti gdje ideš u ovome, tako da... Tako da mi nije dozvolio njegov otac, gledajući taj naš fudbal ulični, me je uhvatio sa 6 godina, krijući od mojih roditelja i odveo na prvi trening, tako da u neku ruku zahvalan sam na tome. Šta mu danas kažeš nakon te šale za kopačke, kako to sada izgleda? Pa uvijek ispričam, ali on negira priču. Ništa, sada imamo dokaz, neće moći da je negira. Eto, kažeš da si umeo često da budeš golman kada nije bilo, Borjan se malo sklanja sa gola, da si umeo eto da budeš i golman, a šta je ono, na kojoj si poziciji počeo, da li si sanjao da budeš napadač, šta si želeo? Iskreno nisam imao nešto tako određeno kao mali, ali
Sjećam se na prvom treningu, dobro, to je dečji fudbal, samo ti daju loptu i trči za loptom. Dao sam dosta golova, ali s tim što sam se nervirao kad primimo gol pa se vraćam nazad i onda trener kad je to video, on kaže ajde ti na štopere. I onda je bilo idealno. I iskreno, možda mi je to greška. Misliš li da bi se bolje snašao kao napadač? Ili ipak ne? Koliko? 6-4. Borjan malo kiksija. I niko nikog ne pušta, to je istina. Ne možemo kavaljerski. Prvi gol je bio. Brzo si stigao do sedmog pogotka, morat ćemo malo da se uozbiljimo. Moramo njeti ići na neke vašare da savršimo. Da vežbamo. E, kao klinci, pored osnovne škole smo imali ovo, ali iskreno nikad nisam znao da je. Po Boga mi, ne ide ti danas loše. Šta si još kao dečak volao da radiš? Moj prst reći od ovoga. Tačno, fudbal je malo mali, moramo to da uzmemo kao olakšavajuću okolnost za tebe. Šta si još volao da radiš? Hvala što si mi vratio loptu. Čime si se još eto zanimao osim fudbala? Pa iskreno, pa video igre, kad su se pojavile malo. Kakav gol? Ovo je bilo sa tvoje pozicije slučajno. Negde. A da, ovo je bio desni bek Gobelj. Svaka čast Gobelji. Sad ćemo da vidimo kako će odgovoriti. Odlično. Ruka ruci. Ne volim da gubim. Ja ti svakako čestitam, iako je možda sad ovo malo na kraju bilo. Nije džentlmenski, ali... Ali mi nisi završio priču. Šta si volao da radiš još kada si bio mali, kada si igrao, čega si igrao? Dobro, iskreno, kada se pojavile te video igre i ostalo kompjuterske, normalno da. Ipak je to bilo. Da, mada na početku, za razliku od moje dece sad, ne možda smiriš dete bez crtača i neće normalno funkcioniš ni da ruča, ni večera doručkuje. Mi smo imali tu kontrolu kad se pojavili ti prvi PC računari. Roditelji su nam branili zbog škole, zato što se to odražavalo dosta. Ali svakako video igre, pored fudbala, svakako. 16 puta sam rekao svakako. Naši navijači sada svakako znaju, ukoliko imaju neki problem sa tehnikom, elektronikom, mogu tebi da se obrate, mogu da te pozovu negde i da igraš stoni fudbal sa njima odlično. Da, sad ću da komentarišu da je bolje da se bavio tehnikom nego fudbalom, ali šalim se. Ali tu, naravno, tu si da demantuješ sve. Hvala i još jednom sve čestitke na ovoj pobedi, nije bilo. Nadam se, nije džentlmenski još jednom, ali pobjeda je pobjeda. Revanš. Dogovoreno.